konačno otkriveno pravo lice Ane Ćurčić, mesecima krila istinu od ukućana i gledalaca. Zvezdana će ovo dokusuriti. Ana Ćurčić progovorila je o odnosu sa Zvezdanom Slavnićem te otkrila napokon zbog čega je odlučila da uđe u zadrugu. Ona je istakla da je imala jedan jedini plan po ulasku u zadrugu, a to je da ga dozove pameti. Međutim, mnogi su se pobunili protiv njenih reči jer su smatrali da je ona njega sve vreme provocirala. Aca je moja prva ljubav. Zna se kakva tragedija nam se desila. Sa njegovom porodicom sam ja ostala u dobrim odnosima. U poslednje godinu dana sa njim se nisam čula ni 10 puta. Imam slobodu da ga pozovem kada imam problem. On je moj prijatelj. Nemam sa njim ništa, to je jasno. Zvezdan ga je odavde stalno provocirao, rekla je Ana. Anđela je bila uverena da si ti bila sa njim u vezi, a Zvezdan je raskinuo sa njom kada mu je to rekla. Njoj je bilo čudno da ti pomaže, a niste se čuli 10 godina, istakla je Ivana. Mi imamo istoriju, on je moj prijatelj. Dok je Zvezdan bio u Cirihu, on je meni pomogao. Sa njegovom porodicom sam dobra i dan danas, rekla je Ana. Ana je nabijala kompleks Zvezdanu pričajući o Aci. Dokazala je da je umela da ga smiri, ali je u posljednje vreme nervirala ga stalno, dodao je Mikica. Moja namera je bila samo da ga dozovem pameti, a ne da ga razbesnim tog dana, istakla je Ana. Nije istina, sve vreme mu je punila glavu da car i ja radimo Zvezdanu o glavi. Radila je na tome da se razbesni dodatno, rekao je Miljan Vračević. Zvezdan je posljednji put rekao da će da obave razgovor kada izađu, dodala je Aleks. Ja sam rekla da nećemo. Imam li ja decu sa njim? Ja Zvezdana ne želim da vidim u životu, odgovorila je Ana. Što si mu onda pisala ljubavno pismo, pitala je voditeljka. Osjetila sam to. Ja sam takva i iz mene je izašla sva ta bol, dodala je Ćurčićeva. Žana, zašto je puklo prijateljstvo između tebe i Ane? Upitala je Ivana Šopić. Ona je mene kontaktirala napolju. Onda sam saznala da Ana i nju kratko poznaje, ali sam rekla da ću biti tu za nju, ali da neću da slušam stvari koje me se ne tiču, kao da ću i do kraja da ih posmatram kao par. Ljubav između Anđele i Zvezdana nisam videla, osim da se Anđela zaljubila. Ja sam rekla da mi ne priča privatnost. Odabrala je osobu za to i ja nisam tip koji mogu da klimam glavom, pričala je Žana. Ja sam preiskrena, a to ne valja. Ja da sam napolju znala da je doveo devojku u kuću, mi bismo završili 100%, a ne ovo što se desilo, pravdala se Ana. Kada su počeli da se dešavaju normalniji razgovori, tvrdila mi je da za 100 života neće biti sa Zvezdanom. Ona meni priča odavno da nema emocije. Ona je plakala ispred paba i mnogo mi je teško bilo. Ona je rekla, da li znaš da me sramota da ti kažem nešto? Ja nemam nigde ništa i bez ičega sam. Žena je na ulici i to je mene sastavilo sa betonom ispred paba. U redu je izdaja i život, ali on je došao da zaradi za oboje. I onda se desilo što se desilo. To mi je rekla pored stvari koje neće da kaže, otkrila je Zorica. Da li si mislila da ćeš moći da ga osvestiš kada se pojaviš i da će postati svestan šta je izgubio, pitala je voditeljka. Da, priznala Jana. Uspela je u tome. On je odmah ostavio Anđelu. Umešao se Miljan. Međutim, kasnije je ona nastavila njega da turira, što je dodatno izazivalo besu Zvezdanu. I videli smo do čega je došlo. Nekoliko meseci kasnije nije mogao više da podnese taj pritisak, pa se diskvalifikovao. A sinoć tokom žurke, Aleks Nikolić prišla je svom momku Filipu Caru, te mu prilikom toga otkrila šta ju je Sanja Grujić rekla o Ani Ćurčić i njenim suzama. Kaže mi Sanja Grujić da je videla Anu Ćurčić kako leži,
Ima raščupanu kosu i nije joj dobro. Valjda joj Sanja priđe, ova je, otera i kaže joj. Valjda vidite da mi nije dobro i da sam u nervnom rastrojstvu. Sanja nikome nije rekla osim Marku i meni i posle toga kao izvini. A riba kao sedela sa nama, totalno ludilo, rekla je Alex. Inače Ana Ćurčić je na žurki popila čašicu više, pa je dobar deo večeri provela sama i u suzama. U jednom trenutku je otišla u spavaću sobu i legla u krevet, a Marko Stefanović je krenuo za njom da vidi šta se dešava. Šta je Ana, što si takva? Ovi ljudi ovde prilaze mi i pričaju kao da imaš nervni slom. Šta ti je, pitao je Marko. Nervni slom, čudila se Ana. Da, pogledaj kakva si, sva si raščupana, rekao je Marko. Samo se krijem od ljudi da me ne vide, pravdala se Ana. Nakon toga Zorica je došla do Ane Ćurčić, koja joj je prepričala šta se desilo dok je ona bila na žurki. Ova Sanja totalno nije normalna devojka. Ja se tu isplakala, kad je ona ušla, ja sam sedela i namerno sam kosu pokrila. Ona me pitala jesi li dobro. Ja ne znam ni šta sam joj rekla. Marko ulazi i kaže mi da se priča da sam imala nervni slom, pričala je Ana. Ma to je meni i Neca rekao. Budalaštine, kakav nervni slom. Ženi loše, rekla je Zorica. Ma ova je to, dodala je Ana. Zorice, Ana preokreće. Zašto si je pitao, rekla je Sanja. Ja sam odbranio kao juče. Ja ne volim kada se tako priča, pravdao se Marko. Nikakva loša namera. Ja sam rekla da si ti loše. Rekla sam da mi je žao, rekla je Grujićeva. Neca bi mi rekao da je Sanja to rekla. Dobro, nema veze. Odoh u p materinu. Izletela je Zorica besno, dok je Ana objašnjavala Tamaris koja joj je namera bila. Nakon toga Ana Ćurčić je krenula ka Zorici Marković kako bi rešile problem, pri čemu je izbio još veći konflikt. Nemoj više da se dereš na mene, molim te kao Boga. Mnogo me je povredilo. Jel ti vidiš sebe u tim situacijama? Vrlo si se prodrala i vrlo je uvredljivo bilo, rekla je Zorica. Ja se prodrala, nisam uopšte. Prvo da ti kažem, ne da nemam snage tako da pričam, rekla Jana. Da nemaš snage ne bi se raspravljala. Ja sam ušla da spustim loptu, da se ne svađaš sa ljudima. Sinoć su se pohvalno izrazili prema tebi, besnela je Markovićka. Pa šta ako su se pohvalno izjasnili? Što se mešaš u nešto gde nisi prisustvovala, pitala Jana. Izvini što se mešam u nešto vezano za tebe. Ajde reci mi, objasni mi. Bez razloga dižem frku. Ajde, pitala je Zorica. Rekla sam ti. Joj, ti kad dođeš. Šta sam rekla? Pitala Jana Tamaris, a ona je ponovila isto. Tako si rekla, ti nisi normalna. Ma ajde bre, ženo, nemoj da me praviš budalom, vikala je Zorica. Dobro, Zoko, vidimo se ujutru. Ja sam se u sobi izrala na tebe, pitala Jana. Ti ne vidiš sebe, Ana, neka si. Nego mi je krivo. Ja dolazim do tebe da vidim kako si. Ideš odande, sedaš i pričaš šta se desilo. Ulaze Sanja i Marko, dečko objašnjava. Znam, ja sam se Sanji izvinila jer sam pogrešno shvatila Sanju. Htela sam da joj se izvinim, a ti si otišla nervozna. A meni je Sanja lepo objasnila. Ti nisi bila tu kada je Marko ušao i rekao mi. Tu sve počinje. Šta ti je Marko rekao, pitala je Zorica, te Jana ponovo objasnila šta joj rekao. Kako da reagujem kada mi kažeš, ovo nije potrebno. Ne ljutim se, samo ću da sednem, Ana. Opet me je. Ja sam došla, ti si se izdrala i rekla da se ne derem na tebe. Gde sam se ja na tebe prodrala? Ti mene dovodiš u situaciju da se pitam da li sam ja normalna. Da li sam jednog momenta bila drčna, kao sada? I da li sam pričala povišenim tonom, kao sada, pitala Jana. To sam ti rekla. Pokvariš, to je poenta. Šta si ti dovršila u svojoj glavi, ti si dovršila. Sad je totalno nebitno šta sam mislila, kada je došlo do ovoga. Meni je nebitno sada.
zaplakala je Ana i otišla od Zorice.